Prilično nedelju dana prisustvovali smo velikom narodnom mitingu koji je prema rečima neznanih organizatora organizovan spontano. E sad, problem je za one što su organizovali bilo šta, pa makar i u nekom selu, ne znam, najjednostavniji, najobičniji događaj, a kamoli u centru grada. Oni znaju da prosto ne može apsolutno ništa da se organizuje dok se to ne prijavi miliciji. Svaki skup mora biti prijavljen, mora se dobiti odobrenje za taj skup. Što će reći, nemoguće je da je to narod radio spontano, nego mora da postoji neki titular koji je stavio iza svega toga. Sa druge strane, kada se pogleda logistika i sve ostalo, i kada se pogleda, znači, kraj, kad saslušate ovu našu priču do kraja, pa sad ko zna, možda ćete doći do odgovora ko je zapravo organizovao ovaj miting i ko je zapravo organizovao sve ono što se događalo kasnije i ko organizuje ovo što se događa sad. Na samom početku odmah da se ogradim, ovo apsolutno nije napad ni nekoga koji je učestvao u tome, ja prvi sam bio tamo i snimao sam i dopala mi se energija koja je bila na tom protestu i tako dalje. Znači, ni protiv organizatora, ni protiv učesnika, jer mi iskreno verujemo da većina ljudi je došla sa dobrom namerom, pa ljudi koji su bili tamo, koji su govorili i predstavljali se kao suorganizatori, znači zaista ja lično verujem da oni su to radili sa dobrom namerom i željom da se nešto promeni, da se živi ovdje bolje i lepše. Međutim, kao što ona izreka kaže, puda pakla je popločan dobrim namerama, tako i sada veliko pitanje zapravo šta se krije za svega ovoga, jer može postojati dobra namera, dovoljno je, kako se ono kaže, jedna crljiva jabuka da pokvari celu gajbu. Naš gost danas, nešto smo čestili gospodinu Vučiniću, dobar dan, dobro nam došli, Predrag Vučinić. Izvolite i kažite nam šta se dešavalo te subote 20. marta na ravnodnevnicu, Todorovu subotu. Pa nešto sam ja mislio drugačije da krenem, ali ti si me sad s ovim tvojim uvodom samo naveo da prvo kažem nešto što čega se nisam setio. Ja sam u Australiji dok sam bio pre 15-20 godina, mi Srbi, entuzijasti i nacionalisti, smo pravili s vremena na vreme srpske demonstracije. I uglavnom nam je bilo mesto najomiljenije da pravimo srpske demonstracije ispred američkog konzulata u Melbourneu i tamo obično dođemo, održimo nekoliko govora i skupimo taj naš narod i protestujemo koliko možemo. To sve zahteva određene i pripreme, kao i ovde, pretpostavljam da se donese i uzvučenje, da se osmisle ko će da budu govornici i da skupimo što više naroda. Znači, može da se napravi neka paralela, na primjer, sa održavanjem bilo kog skupa, tako smo i mi to radili. I šta smo mi onda radili kad se to završi? Onda odemo kući i onda odemo svi onako uzbuđeni da pogledamo šta će uveče glavni TV kanali da kažu. Zašto? Zato što je ceo smisao tog organizovanja nije bilo da se mi sami sebe shrabrimo tamo i da sami sebe podstičemo, nego da damo poruku da vidi ova javnost cele Australije, na primjer, da se mi tamo Srbi borimo, a da nas svi satanizuju. I onako se zalepim u ekran i onda sutra komentarišemo, na primjer, kanal SBS nam je dao 5 minuta, ovi sa kanala 2, samo 2 minuta, i u stvari nama se uspeh potpuno meri sa tome šta je objavljeno u mediji, ako sam tu jasan. E sada, ako je ta paralela bila sa ovim protestom koji je napravljen 20. marta, i ako su ti organizatori uradili ono što su hteli i želeli, i ako su onda sutradan pogledali medije, mogli su da vide da je 90% svih izveštaja snimak sa kola koji se igrao oko spomenika na Savskom trgu. Znači, kad neko ovako sa strane gleda, verovatno je većina naših gledalaca, šta zna o tom skupu, zna da se tu igralo, kako se to nazvalo, COVID kolo. I na kraju ispade, što se medija tiče i svega, da je ceo skup na kraju se na to kolo, kako bi rekao, sveo. Pošto ja, za razliku od tebe, nisam bio na tom skupu, imao sam lepu priliku da sada na jednom od bratskih TV kanala, YouTube kanala Srb Info, čujem i izveštaj od gospodina Zlatanovića koji je bio i gore na skupu, a i dole kod spomenika. I on je rekao, što se uglavnom poklapa i ovim što ti kažeš, da je skup bio sasvim korektno i dobro organizovan, da je i broj ljudi koji su došli opravdao očekivanja organizatora
I oni, posebno je gospodin Zlatanović naglasio da taj na tom skupu nije bilo nikog od političara, već obično, što bi se reklo, običnog naroda, i da je zato skup i uspeo. I onda, koliko ja znam, znači deo ljudi sa tog skupa je otišao onda do zgrade Radiotelevizije Srbije, a posle toga opet deo njih je otišao do spomenika da odigra kolo. E, onda sam ja tu čuo od gospodina Zlatanovića i detalje, znači pošto nisam bio prisutan, i on je objasnio da kad su oni došli do spomenika, da ga citiram, da se tu 5-6 mladih ljudi okupilo i počelo da igra kolo, onako spontano, pa onda je još došlo malo više ljudi koji su počeli da igraju, pa su se onda našla tu i muzika, pa se onda napravilo veliko kolo oko spomenika, potpuno onako spontano prolazili ljudi, videli spomenik, pa počeli da igraju kolo. Tako je to objašnjenje napravljeno, tako da, kažem, eto, ja sam čak, rekao bi, od insajdera sada shvatio šta se dešava. Ako sam dobro razumeo, nisam gledao taj intervju, nema razloga da ne verujem gospodinu Zlataniću. Mene samo zanima kako se spontano nađe muzika, baš u tom trenutku, kako se spontano nađe razglas i kako se spontano nađe tipa 100 ljudi koji hoće da igraju kolo u sred noći i kako to da su odjednom omladina iz čista mira onako krenule da igra kolo, a pritom ako je sve i da je tako, kao što je rekao, odnosno kako je video Zlatanović, čekaj, to meni jako liči na jedno drugo kolo koje se igralo po Beogradu ne tako davno i koje se igralo diljem naše lijepe zemlje s kojim se pečatilo, ali tako na kraju to na čuveno kozaračko kolo, svako okupljenje se završavalo se time. Tako da je vrlo interesantno da su mladi spontano, uz spontano pridošlu muziku i spontano pridošli razglas, kako se zove, krenuli da igraju kolo. Samo na početku da definišem jedan pojam. Znači, u daljem tekstu, što bi se reklo, u daljem intervju, kad kažem spomenik, da znamo se šta znači spomenik. Spomenik je, znači, što bi rekla naša aktuelna vlast, zvanično spomenik Stefanu Nemanji, tako piše na njemu. Dok deo ove opozicije to nazvao kič skalamerija za pranje para, to je, ajde, drugi izraz, a ja bi to, razmišljao sam kako da ga nazovem, ja bi to rekao satanistički eksponat. Ali da ne bi mešali, to su eto tri naziva koje mogu da se daju, ovaj treći lično moj, ali u daljem tekstu radi korektnosti to zovemo spomenik. Znači, spomenik zovemo ono što postoji sad na Savskom trgu visoko 28 metra. To je spomenik. Da krenemo od kola. Prvo, kolo definitivno, eto, i UNESCO je priznao kolo zvanično kao srpsko, ili tako, i tu nema nikakve dileme da je to naše i da smo svi na to kolo ponosni. Tako je. S druge strane, nema nikakve dileme da je to kolo, čini mi se, ako idemo u istoriju, valjda isto staro koliko smo mi stari i kao narod. I da najvjerovatnije potiče i od neolita i od tih vremena i da nas je pratilo dok smo god živeli na ovim prostorima. E sada, ako verujemo u psihijatriju i psihijatra Junga i postojanju kolektivnog nesvesnog, i nemoguće, ja sam siguran u to, da nam je kroz generacije i generacije i generacije, iz hiljade i hiljade godina, to kolo i u našoj kolektivnoj podsvesti, što bi rekao naš narod, mi to kolo u krvi imamo ili u nama podsvesno. A ako imamo nešto u podsvesti, onda je to uvek bio dobar predmet da se to manipuliše i da se koristi od nekih sekti ili satanista ili razno raznih religija. Ja bih samo podsjetio što se kola tiče, na primjer, daću bar tri primjera kratka da ne dužimo o zloupotrebi kola, a da ne koristimo ovaj poslednji. 42. godine za vreme rata su partizani pravili, što bi se danas rekli, teške ratne zločine u Crnoj Gori i Hercegovini. Oni su čak posle rata i priznali te zločine, partizani, i nazvali Lijeva skretanje. Lijeva skretanja su naročito bila, znači, rasprostranjena u Crnoj Gori, čuvena pasija groblja, i u Hercegovini. A jedan od događaja koji je, na primjer, od tih stravičnih ubistava naj onako upečatljiviji je događaj iz
Kifinog sela kraj Nevesinja. Tu akciju partizansku je tamo vodio narodni heroj kasnije Vlado Šegrt i u tom selu su prvo, što bi se reklo, namrtvo isprebijani mladići iz tog sela. Onda je naterana rodbina da iskopa jednu rupu, gde su ovi još živi ubačeni u tu rupu, pa je onda rodbina naterana da đubretom prekrije te žive ljude, da ih žive zakopa, pa je onda Vlado Šegrt naterao taj narod da zaigra kolo na tom đubretu. I to je nekako jedna scena stravična iz rata koji nas više podseća na to kakvih je svih zločina bilo i šta nam se sve u istoriji dešavalo, da su ljudi, rodbina, naterani da igraju kolo nad, kažem, poluživim, zakopanim rodbinom. Onda, posle rata je poznato, na primjer, kozaračko kolo koje je izmišljeno i koje je, naravno, korišćenje tog podsvesnog u narodu, te ljubavi naroda prema kolu, i to je, naravno, satanistički napravljeno u kozaračko kolo, jer su i komunisti neka grana satanista, da o tome ne pričamo, gde se to kolo igralo, na kojim mestima, šta se uz to kolo pevalo. A meni je isto svež primer od pre par meseci, ako ti to pamtiš, kada je na poslednjim izborima pobedio sadašnji SNS i onda u prostorijama SNS-a ulazi predsjednik, a u tom momentu sadašnji ministar spoljnih poslova Selaković zaigra kolo sa mladim članovima stranke pred predsjednikom uz cijukanje i viku. I naravno, pošto ovi iz napredne stranke sve rade, apsolutno sve rade smišljeno zbog rejtinga, znači, šta je Selaković teo tu da pokaže? Prvo je teo da pokaže vođi radost što ga vole i što je on došao. Drugo, teo je da pokaže da su oni neki zajednica, da su zajednica u kolu, znači da su grupa jedna zajednička, ti radikali. I na kraju je teo da pokaže kao poruku da su oni iz Srbije ili igraju to kolo. A kad malo pomisliš, niti oni vole tog Vučića, nego ga se plaše, njega može samo majka da voli. Drugo, niti su oni zajedno, ko što pokazuju tu, jel vidiš koliko frakcije imaju i kako se pobiše mala bara mnogo krokodila, a koliko su oni Srbi, to posebno pokazuje. Znači, to naše predivno narodno kolo koje nam je i u srcu i u genima je veoma često bilo meta manipulacije. Zato bi ja ovim mladim ljudima rekao, ne ovima koji su igrali pored spomenika, nego svima, ako vam se nekad zaigra narodno kolo, ako ste radosni zbog nečega pa mislite da ispoljite, kako bi rekao, tu radost uz kolo, to je sasvim u redu, ali malo razmislite gde ćete to kolo da igrate i kada i zašto. Jer je po meni, ako se mi negde pripijamo neko veče sa nekim društvom, pa neko pusti na radiju kolo, pa u nekoj sobi mi sad 5-6 pijani zaigramo, to je sasvim u redu, ali da mi šetamo ulicom u sred noći i da vidimo neki spomenik, pa da nam na pamet pade da u sred noći oko tog spomenika igramo kolo, ja tu nikakih apsolutno razloga za to ne mogu da nađem. Ali ovo početak sad ovog pitanja tvog, koliko je to bilo spontano na mitingu i zašto? Ja gledam ovako, pazite, ako je taj miting bio uspešan, verujem da jeste, i ako je bio na Trgu Republike, ako je taj narod sad bio srećan zato što je uspeo miting, zato što su se skupili, ako su tako srećni teli sad da zaigraju kolo, po meni je bilo logično da ga sad zaigraju tu na Trgu. Znači, završilo se, mi smo srećni, odigramo kolo i u red. Ima mnogo razloga. Prvo, već je bilo ozvučenje, jel tako, na Trgu. Drugo, najveći broj ljudi je bio na Trgu. Znači, ako si teo masovnost, neko tu si je imao. I treće, onaj Trg, kako ga napravi Vesić sada, ravno kod Tepsija, ni za što drugo i nije, nego da može na njemu kolo da se igra. Znači, svi elementi da se tu kolo odigra, ajde da kažem da su bili. I da je tu odigrano, ajde da kažem, meni nešto ne bi bilo palo na pamet, ne daj Bože da to povezujem sa nekim silama ili sa nekim satanizmom ili sa religijom. Međutim, pazi sada, grupa tih ljudi odlazi kod RTS-a i onda odlučuje da ode do spomenika kome sam ja rekao definiciju. E sada, ja i ti smo ovde bili na mnogim demonstracijama, ako znaš,
u zadnjih 30 godina i Beograđani smo neki rođeni, pa valjda znamo gde su najbolja mesta za okupljanje. Jeste tu Trg Republike, nije loš, onda ako su teli da ide igraju to kolo, ajde na Trgu Republike. Druga je mogla da bude logika ispred, na primer, Skupštine, jel tako? Zato što je Skupština tu neka vlast, pa ajde njima nešto da pokaže. Pola puta je apsolutno najlogičnije bilo ispred Čak, Skupštine. Pazi. Jer niđe veze nema da se narod četi u televiziji. Pazi, čak naš narod, ali to opet sad nema veze s ovim skupom, voli da igra kola, na primer, u svoje vreme, na Vašarima, ispred manastira, jel tako, ispred crkava, pa crkva Svetog Marka je bila 30 metara od tog skupljanja. Međutim, ne daj Bože da se tad igra kolo, jer je to bila strasna nedelja, prva nedelja posta u kome nikako kolo uopšte i ne dolazi u obzir, da o tome ne pričamo. Kada se gleda sa aspekta pravoslavlja. Gledam, sa aspekta pravoslavlja, no, naravno. I onda se stvarno postavlja pitanje zašto kod tog spomenika, šta je taj spomenik da natera ljude, ti znaš, nije ni blizu baš od RTS-a sada ići kod spomenika. Šta je tamo, koja je tamo magija, da su se tamo delili sendviči ili burek pa je narod išao ili je nešto drugo. Ono prvo će biti verovatnije. To bi trebali da vidimo. E sada, ja bi krenuo. Ti si mene već o tome opomenuo da mnogo ne pričam o tome, ali morao bi da skratim. Mi smo mi već imali, da se ne pohvalim, poprilično gledan ovaj program o spomeniku i njegovoj simbolici. Evo ja da reklamiram, ko hoće nek ponovo pogleda to, jer smo tu u detalje govorili o simbolici spomenika. Ali sad samo nešto da kažem, da taj spomenik od početka samog prate, da kažem, kontraverze. Prvo je bilo pitanje, naravno predsjednik je smislio da tu bude spomenik i toliki i takav i na to mesto. Onda prvi koji su se pobunili su bili urbanisti, znači profesionalci, ljudi koji su učili škole o tome, valjda su pametniji od tebe i mene, da znaju šta ide na kom mestu. I tu je bio čak najglasniji arhitekta, ja mislim Bakić da se zove, onaj sa brkovima velikim, koji je sa stručne strane objasnio da onom spomeniku na onom mestu arhitektonski ni malo nije mesto. Kako izgleda okolina, da je to dno u stvari dole, da su zgrade okolo imaju tako izgledaju, da njemu je tamo apsolutno mu nije mesto, nenormalno je da bude tamo. Sa, kažem ti, te strane stručne arhitektonske, posebno što znači ogromni spomenici, a u koji ovaj spada, ne veliki nego ogromni, bi trebali da budu ili na velikoj, velikoj čestini ili na nekoj uzvišenosti. A ovo je u dnu. Znači nikakve tu logike urbanističke, da kažem, da se ogradim, za taj spomenik da bude tu nema. Posle toga, koliko znaš, bile su mnoge i kontroverze, dok je čak trajao i ovaj konkurs za spomenik, jer je bilo mnogo primetbi da su u tom žiriju odlučili gde će da bude spomenik ne umetnici, nego političari. Jer je bilo više političara, oni su stavili par umetnika, a oni su nadglasani, koliko znaš, ne znam da mu znaš ti ime, jedan od njih je čak i dao ovaj ostavku na mesto člana žirija, nezadovoljan ovim što je smišljeno. Znači, i kad je ta gužva prošla, i kad je prošao taj, ovaj, onda mnogi su se pitali da li je moguće da mi nemamo vajara koji je sposoban da osmisli spomenik, nego da moramo da ga uvozimo iz Rusije, ali ajde, za to nisam stručnjak. I te, a posle, kad je već spomenik napravljen, onda su nove kontroverze napravljene oko toga što je krst zamljenen mačem i oko samog izgleda spomenika, pa onda posle toga opet imamo jedno u najmanje ruku što smo mi ovaj govorili, čudno otvaranje spomenika. Znači nije otkrivanje jer on nije bio pokriven, nije osveštavanje jer nije ni osveštan, nego ajde da kažemo otvaranje kao fabrike. Puštanje u rad. Jeste. Mi smo već govorili o tim silnim simbolima, ali samo da kažem, meni je bilo zanimljivo da pogledam jednu paralelu između osveštavanja spomenika Svetom knezu Vladimiru u Moskvi i puštanje u pogon spomenika Stefanu Nemanji na Savskom trgu. I to može svako da pogleda ako ima vremena. Klip traje na primjer 15 minuta, onaj iz Rusije i ovaj naš iz Srbije,
I onda jedna, ima tu par razlika zanimljivih, a jedna je razlika kako izgleda taj ruski spomenik. Ruski spomenik je, da kažem tako, izuzetno jednostavan. Znači, postoje okruglo, pravi spomenik, što bi se reklo, postoje okruglo betonsko i na kome samo piše Sveti knez Vladimir Kijevski i ništa drugo, nikakva ornamentika, nikakvi simboli. A onda je na njemu, znači, knez Vladimir, koga Rusi inače izuzetno vole, između ostalog što im je on i Krim oslobodio, što je pobio i uništio državu jevrejsku, Hazarsku, i on je pobedio i Tatare, i između ostalog on je i zvanično doneo hrišćanstvo Rusima. I on je tamo prikazan, ja bih rekao, meni liči kako mi zamišljamo Miloša Obilića. Znači, jedan vitez u viteškom onom odori i sa mačem u koricama, a pored sebe ovako drži, drži krst. Ne drži mač, mačem u koricima, a mač drži... Mač drži levom, a desnom drži krst. A desnom drži krst, ali pazi, krst koji je veći od njega. Koji jedno, ajde, ako je on, na primjer, visok, ne znam, 3 metra, onda je krst jedno 4 ili više. Znači, krst je prikazan više od njega, što je po meni poruka, to ja shvatam, da je on veliki vitez i veliki osnivač, ali da je krst veći od njega. Ja bi tako gledao da je to hrišćanstvo nešto najviše što je donio. I on je jednostavan, da, jednostavniji ne može da bude. I ako porediš sada naš spomenik, on ima, vidjeli smo, ti si snimio to, nadam se da ćeš i da pustiš nešto od toga, ima stakleni pod, ima zlatno kinder jaje, ima one svodove sa zvezdicama, ima šlem koji je napuko pa nije, a na njemu jedan starac koji samo što ne padne od težine mača, i to mača ne onog pravog viteškog, nego nekog, ne znam kako bi ga nazvao, igračkom ili ritualnog mača. Znači, zajedno smo bili tamo kad si snimao, tu stvarno neko ko se razume u tu simboliku treba da provede jedno pola dana da vidi šta je tamo sve napravljeno i šta je sve stavljeno, a ovamo čisto i ničega nema. Opet, kad smo već kod spomenika, nisam to mislio da pričam, ali tamo je zanimljivo da i tamo na, da je tamo na otvaranju, čak sam ja, da bi bio korektan prema našim gledaocima, i merio vreme. Znači, prvo je onako, što je meni zanimljivo, kao iz gomile, tiho, neprimetno izašao Putin, uzeo mikrofon, kao šta ono mikrofon, i govorio 2,5 minuta, u kome je pola minuta navjavljivo, u stvari, patrijarha Moskve i cele Rusije, kako ga je nazvao, zvao Kirila. Posle se povuče onako sa strane, a sve to danju, naravno, da to je i najveća razlika, to se naravno pravi danju, a ne u noći punog meseca kao ovamo, i onda govori Kiril, znači 6 minuta, duplo više nego predsjednik, koga više i nema, on se negde sklonio, i onda patrijarh uzima, ja mislim, bosiljak ili čime se osvećuje spomenik, i onda prska i osvećuje spomenik i osveštava, je li tako? I to je praktično kraj osveštavanja spomenika. A na puštanju u rad našeg spomenika, znači, prvo je bio neki scenski prikaz koji meni nije jasan, ali valjda nekom jeste, u toku noći, konji dolaze, odlaze, onda doktor, profesor, akademik Mile drži govor, predsjednik Republike Srpske Mile Dodik, njega stvarno niti sam gledao, niti sam merio, ali posle puštaju na video skrinu patrijarha srpskog blaženopočivšeg Irineja, koji govori o Svetom Nemanji, minut i 50 sekundi, i onda je tišina, i onda glas koji je najavljuje, kao ako si negad gledao američke bokserske mečeve ili u cirkusu, pa kaže: a sada predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić. I onda on ide preko onog podijuma, ide, staje i drži govor od 18 minuta. Tačno, malo je bio kraći nego na ćirilici, i onda zvone zvona, i na, po meni, ogromnu sramotu, najviše, moram da kažem lično, a znam da se ti ne slažeš s tim, na sramotu Srpske pravoslavne crkve i one trojice jadnih vladika, od kojih jedan i napredovao, se završava bez osveštavanja spomenika svecu. Razumeš, svecu spomenik ne osveštavaš. Tako mi je ta paralela, da kažem, sve čudnosti koji prate taj spomenik.
valjda je dovoljno za sada, da ne govorimo o simbolici o kojoj si ti pričao. I sad se postavlja pitanje, a zašto je tu spomenik kad mu tu mesto nije? E, sad bi ja rekao da je on tu zato što je to mesto izabrano od nekih drugih, zato što je to ekonomsko čvorište, evropsko, energetsko na to mesto. Sad to, ako mogu da objasnim. Znači, kada je Srbija potpisala Bečki mir, Bečku konvenciju, jedna od obaveza Srbije je tamo bila napisana da moramo da napravimo željezničku stanicu u Srbiji. To je bila obaveza Srbije da bi se kao uključila u evropske te tokove. Željezničku prugu. Željezničku prugu i željezničku stanicu. Pa je napravljena, znači, pruga Niš-Beograd, pa posle je otvorena stanica. To je bilo sve u vreme kralja Milana Obrenovića, a koji inače, da usput kažemo, samo nije važno, mason koji je primljen u ložu kad je bio na školovanju u Berlinu. Ali mora da se kaže i jednog od najznačajnijih vladara novije srpske istorije i nepravedno zanemarenog i nepravedno iz istorije potisnutog i omraženog, iako je uspeo da obnovi kraljevinu, da proširi državu. Slušaj, što se tiče... I da postavi sve, da postavi državu na osnovi, još uvijek imamo državu koju je postavio Milan, a trude se posle njega skoro svi da je u propast. Slušaj, ja ne znam da si ti u pravu, ali samo da ti kažem da je moj pokojni otac imao tu uzrečicu: jeste ko kralj Milan. To je teo da naglasi kao najbolji kralj, kao kod kralja Milana. Tako da mislim da je u našem narodu, bez obzira na propagandu Karađorđevića, ostalo ipak to sećanje na kralja Milana kao na izuzetno uspešnog vladara. Međutim, kralj Milan je imao i neku sličnost sa današnjim našim predsjednikom Vučićem, a to je da je ipak jako zavisio od Evrope i posebno Austro-Ugarske, tako da se za neke stvari pitao, a za neke i nije. Jedna od stvari za koje se nije pitao je kako će da izgleda željeznička stanica u Beogradu i gde će da bude smeštena. Tomu je javljeno iz Beča. I iz Beča mu je rečeno gde će da bude stanica i kako će da izgleda. E, sada je tu bio veliko iznenađenje da je stanica napravljena tu da jeste, jer u to vreme Beograd je bio znatno manji i otprilike je Beograd tad bio negde od sadašnjih Terazija do Slavije, zajedno sa dole Dorćolom i malo Tašmajdanom, a na primjer sadašnji Vračar ili gde je hram, bilo je neko Žbunje i neka Močvara. Znači, Beograd je bio mali tad. I tada su tadašnji srpski urbanisti izračunali da bi najbolje bilo da stanica bude negde gde je danas Beograđanka ili London, ili je to bio centar grada, jer su željezničke stanice se prave svuda u centru grada, u celoj Evropi tu i sada su, jedino mi smo pametni da imamo prokop na kraju grada, dok svi ostali veći evropski, naročito stari gradovi, Budimpešta, Beč, Pariz, London, imaju svoje željezničke stanice u centru grada. Međutim, ovde je sada, za čudo neko, bilo naređeno da stanica bude u to vreme u Močvari. Taj deo se tad zvala Venecijanska bara ili čak Ciganska bara i bilo je čak i močvarno zemljište koje se, što bi se reklo, otimalo od Save, gde je sad železnička stanica, a samo u blizini je bilo selo koje se zvala Sava Mala, zapušteno selo Sava Mala. I onda je bilo veoma čudno da neko iz Beča naređuje da tu bude stanica. S druge strane, u memoarima kod kralja Milana se pominje da je njemu lokaciju za tu željezničku stanicu rekao vidovnjak ili da kažemo neki astrolog koga je on slušao i koji mu je rekao da je tu najbolje da bude stanica zato što je to sveto mesto. Međutim, da li je o to njemu rekao ili nije, verovatno i da jeste, ali opet nije na osnovu toga tu napravljeno, nego na osnovu naredbe iz Beča. Meni je jako opet zanimljivo ako se ode na web sajt Srpske željeznice i ako vidite tamo otvaranje stanice, piše tamo da je to bilo izuzetno veliki događaj, najveće zvanice došle iz cele Evrope, kralj Milan sa kraljicom i tako dalje. I otvaranje je bilo kako treba, ali zanimljivo je da tamo piše
objašnjava kako je napravljena zgrada, kako izgleda, pa je vrlo zanimljivo da u tom tekstu kaže da je posebno značajan plato koji je namjerno ispred napravljen tako veliki i ravan, i tamo kažu u tim našim, znači, web sajtu, kažu zato što taj plato tako napravljen ima jaku, da citiram njih, emotivnu snagu. Ne znam šta su mislili pod tim, ali to napisaš. Ono, zašto je tu stanica napravljena? Zato što tamo gde mi nismo postoje već godinama saznanja da je na ušću Dunava u Savu, na tom mestu, energetsko čvorište cele Evrope. Da li to ima istinu ili nema, ja bih rekao kao mašinski inženjer, znači čovjek koji veruje u nauku, da tu i postoji i objašnjenje, jer dve najveće evropske reke, moćni Dunav i njegova najveća pritoka Sava, se ovdje spajaju. Drugo, Beograd je veoma poznat po još i neotkrivenim podzemnim tokovima koje mi imamo ispod ovog našeg grada i svuda naokolo, a zna se iz nauke da proticanje vode, znači, izaziva i vibriranje tla koji je okolo, znači korita ili ovih podzemnih, i moja je lična teorija da sva ta vibriranja tu doživljavaju kulminaciju i zato je tu tolika i energija. To potvrđuje između ostalog evo i Dunav, pa Dunav je reka na kojoj su četiri prestonice, koja je bila kroz celu istoriju, kako bi rekao, kičma evropske civilizacije. Kasnije, kad je otkrivena Amerika, su napredovali ovi tamo koji su uz Atlantik, ali pre toga Beč, Bratislava, Budimpešta, Beograd, sve to na Dunavu. Na Dunavu je i najstarija civilizacija Vinčanska bila. Vinča, Lepenski vir, Starčevo, sve na Dunavu. Imaš kod Vukovara veliko nalazište sada u Hrvatskoj, je li tako, Neolitsko 2 u južnoj Mađarskoj. Znači, Dunav je jedna sveta reka, tu dileme nema, a sad na tom mestu, u tu svetu reku, ulazi druga reka, i to najveća, Sava, po meni postoji čak i naučno objašnjenje da energija postoji. I to su znali ovdje svi. Evo, imao si ti goste, jel tako, koji su govorili o Vinči i o simbolu kola, jel tako, i simbolu energije koje su oni imali. Posle toga u ovaj deo su kao sveti verovali i Tribali i Kelti, ali oni su ovdje naši, jel tako, Srbi jedni i drugi. I to je kod nas u narodu ostalo za sva vremena. Znači, ja sam ubeđen da je taj spomenik tu napravljen, da tako kažem, iz razloga što je to energetski centar. S druge strane, vrlo je zanimljivo kada govore ovi sa željeznice o poznatim ljudima koji su dolazili na tu željezničku stanicu, da imaš njih dvojicu koji su izrazili izrazitu želju da dođu baš na stanicu, a to su bili Nikola Tesla i posljednji iranski šah, pokojni Reza Pehlavi. I Reza Pehlavi i Nikola Tesla zaslužuju posebne emisije, ali nekako nije čudno da su takvi ljudi želeli da dođu na to središte energetsko. I onda šta imamo mi sada u Sava Mali? Imamo jedan, ja sam nazvao, satanistički eksponat koji je napravljen na energetskom mestu, i šta još tu fali? Nedostaje ritual. Jer na tim mestima, znači, se prave i rituali, zato je to mesto i napravljeno. Ja tvrdim, naravno, da je otvaranje spomenika u noći punog mjeseca bio ritual, i tu je nelogično, pazi, da se spomenik svetom Simeonu otvara samo, ja mislim, jel tako, desetak dana pre nego što je njegov dan u kalendaru. Pa jel moguće da nije moglo da se sačeka desetak dana i da spomenik bude pušten u pogon kada je i namenjen tom svecu, nego da ide ranije? Ako nekom nije čudno, meni jeste. S druge strane, stvarno čudno da se spomenik, već smo rekli, ne osveštava i otvara u noći punog mjeseca. Ajde, kad je već tako otvoren taj, što ja kažem, eksponat satanistički, onda gledamo, a koja je sad prva prilika da se tu naprave rituali? Prva prilika je bila prolećna ravnodnevnica, 20. mart. Prolećna ravnodnevnica 20. marta, znači, naučno rečeno, je vreme kada sunce u svom zenitu dođe do ekvatora, pa je onda kod nas 12 sati dan, 12 sati noć, a sve moguće religije, od egipatskih, sumerskih,
preko ovih starih, sve, apsolutno sve te religije imaju i taj datum za svoje rituale. Ali taj datum je posebno bio značajan kod, da kažem sada, zapadnoevropskih naroda, u stvari kod Nordijaca i kod Kelta. Posebno se u to vreme Oestra slavila boginja nordijska i tad su u njenu čast donosili ofarbana jaja u njene hramove. I to je naravno od kasnije, od toga su ovi koji su širili hrišćanstvo napravili Vaskrs na taj dan, da bi ovi, kako su ih nazvali, ovi narodi koji su bili nehrišćanski, lakše prihvatili hrišćanstvo, tako da im je omogućeno da se od svog praznika, koga su jako mnogo voljeli, znači ravnodnevnice prolećne, ne odreknu, nego su im rekli, ajde sad možete da slavite malo drugačije, ali to će sada bude Vaskrsenje Gospodnje. A imaj na umu da u to vreme, znači te svetkovene su predviđale kako u kom kraju, i to je bilo različito po Evropi, ali predviđali su gotovo svuda paljenje vatri, na mnogim mestima i žrtvovanje, na nekim mestima čak i seksualne orgije. To je sve bilo u tih vremenima, znači ovi su se baš iskoristili taj dan za jedno, da kažem, opšte narodno veselje uz razne rituale. E, kad su im došli ovi jugo hrišćanski sveštenici da ih prevedu u hrišćanstvo, onda su im rekli, znači pošto su oni zahtevali, pošto im jako bilo to u veri da taj datum nastave da praznuju, onda su im rekli, ajde sad može, ali će se drugačije zvati. I onda se sada stvarno polazimo od toga koja je verovatnoća da grupa ljudi sa radio, od radio televizije Srbije, slučajno onako, evo baš slučajno pada im na pamet, gde ćemo, ajde, pa ajmo kod spomenika, na primjer. Pa onda dođu pod spomenika, pa šta ćemo sad, pa aj kao da zaigramo kolo, pa to opet slučajno na 20. mart na ravnodnevnicu, pa opet slučajno pored tog spomenika. I opet što sam rekao sa onim partizanima ili kozaračkim kolom, korišćenje tog kola kao jednog magijskog, a ne čina, a ne nekog narodnog veselja. To tako meni izgleda i pokušao sam ovako to i da objasnim. I onda ovo što sam te opet da zaključim još jednom za te mlade ljude koji su bili tamo, ja sam siguran da od ti mladi ljudi nažalost i ne znaju da je ravnodnevnica, niti su pogledali šta je na tom spomeniku, da su tu došli i da ih je neko, ja mislim, izmanipulisao da to kolo igraju. A ja bih samo opomenuo te ljude sve, ako im neko u buduće ih zovne, ajde da igraju kolo ili da se vesele ili možda da pušte i rock muziku neku pa da igraju, nek malo bar pre toga razmisle gde je to, jel svaka zabava, svaka manifestacija ima valjda svoje mesto na kome se odigrava i neko svoje vreme. Meni je, kažem ti, iz ovih svih saznanja što sam imao, ja sam poprilično ubeđen da se to dogodilo ovako kao što ja mislim. Drugo, ja bih sad i predvideo da će taj spomenik da bude i u buduće mesto skupljanja i u buduće u nekim ritualnim danima. Sad, koji će ti dani da budu, ne mogu da kažem, ali prvi koji ozbiljno sigurno da dolazi je najduži dan u godini, ja mislim da je 22. jun, kada se i u Stonehenge-u skupljaju veštice da proslave da sunce padne između dva kamena. Poprilično sam siguran da će neka proslava i tu da se organizuje. Siguran sam za dan veštica, kako se zove, ja zaboravih, Halloween, on je negde na jesen, ne mogu da promašim da će tu nešto da se napravi. Znači, taj po meni, ne mogu uopšte ga nazovem spomenikom, meni je spomenik, kao što sam rekao, onaj u Rusiji. Ono je spomenik, a ovo mi malo deluje kao neki cirkuski eksponat da dođe narod okolo i da ga gleda. Nenormalno je, pazi, ja opet prihvatam, različiti su ljudi, različiti su ukusi i ja verujem da ima mnogih ljudi, posebno iz unutrašnjosti Srbije, koji će da se svidi taj spomenik i svo to šarenilo i zlato i dole
staklo i tako dalje. Međutim, moje skromno mišljenje, a nisam stručnjak, je da je nivo umetničkog u tom spomeniku isti koliki je i nivo umetničkog u fontani koja je na Slaviji i koja peva uz različite boje. Ovaj spomenik je to isto što se tiče nekog umetničkog meni utiska kao i ta fontana, samo što ovaj krije tolike simbole da i meni iskreno nisu jasni. Ti si tamo sliko, ali pazi, tu svako za sebe može da nađe simbol. I ovi nordici, i ovi satanisti koji imaju krst, i ovi zaratrustra koji imaju nebo, i posebno templari i masoni koji imaju svog čoveka na vrhu. Znači, svako tu nešto može da nađe. Jedino što ne može da pronađe, Bože me oprosti, da dođe neki monah sa Svete Gore i odnekle pa da gleda taj spomenik. Uspeo bi on verovatno da nađe među onim natrpanim simbolima i neki pravoslavni, ali mislim da tih najmanje ima. Ono što je interesantno sada kada smo spominjali simbole, sada se mi vratimo na našu prošlu emisiju i taj famozni treći simbol koga nismo spomenuli, rekli smo gledalcima onda kao i sada, pogledajte, ne verujte nam, istražite malo i sami. Zanimljivo je da u pripremi za ovu priču, kada smo se dogovarali, onda tako malo istražujući, došao sam do toga da su tri najkarakterističnija znaka satanizma, recimo najprepoznatljivija znaka satanizma, su obrnuti krst, ono što se zove, drugo što se zove znak Leviatana, i treća stvar, to je Bafomet. Ali Bafomet u krugu. Znači, to su tri simbola koji su nekako, kada se vidi, to su tri najznačajnije simboli, najočiglednije simbole satanizma. Šta je sad interesantno? Kada mi pogledamo spomenik taj koji se nalazi dole, mi ćemo tu videti u onom maču ritualnom, vidjet ćemo taj lepi, tanki krst, nažalost obrnuti, imamo obrnuti krst. Ispod nemanjenih nogu ćemo vidjeti ono što bi trebalo da bude studenički krst. To je krst gde je jedan jako lep simbol Srbije, između ostalog, znači gde su spojeni krst i sidro kao vrednost. Izvini, to je na jajetu dole, a ispod nogu je on agazio, onaj krst pravi. Da, ispod nogu dole na... Da, da, dole. U tom smislu, u tom pravcu, znači pravo stoji. Tu bi trebalo da bude taj lepi studenički krst koji je, znači, spoj krsta i sidra i onih biljki na kraju tih herbalnih motiva koji su okrenuti prema nebu, znači spoj večite vernosti, jel tako, Stefana Nemanje, njegovog naroda, nebu, odnosno Hristu. Međutim, na ovom spomeniku taj simbol je taj studenički krst koji je otvoren, opet naglašavam, znači on se otvara i nikako se vrhovi ne sreću kada se crta, odnosno kada se radi. Ovde je on doveden na nivo, znači ti vrhovi su okrenuti prema unutra i dobijamo kao da je onaj jako sličan simbolu beskonačnosti, a zapravo tako izgleda taj simbol Leviatana ili simbol vladara podnebesja. I imamo, znači, Bafometa. E, šta je sad tu interesantno kod Bafometa? Pošto mi smo to među prvima i lepo obrazložili zašto je ono, znači, spomenik vitezu Templaru, a ne spomenik velikom županu Stefanu Nemanji i srpskom vladaru. Znači, pošto to sad više nije sporno da je u pitanju spomenik Templaru, zanimljivo je da su, kada su u 14. veku papisti ubijali vitezove Templare, oni su ih ubijali upravo sa tim da se oni klanjaju Bafometu, a da je Bafomet zapravo đavo, i zbog toga su prvih 50 i nešto nabili na kolac bez ikakvog suda, ostale su tu mučili da oni priznaju da su oni zapravo bili ti satanisti i tako dalje. A što se dalje Bafomete tiče, koliko sam ja čitajući, nije najjasnije izraženo da li je on zapravo u tim ritualima bio pozitivan ili negativan lik. Znači, katolička crkva ga predstavlja kao simbola đavola od tog trenutka kada je izvršeno ubijanje i proterivanje Templara. A ono što je izvesno kod Bafometa, znači ono u čega se svi tumači slažu, to je da on ima onaj
dualni i muško i ženski princip, odnosno princip bipolnosti, odnosno princip koji ćemo naći kod Yin-a i Yang-a. Zašto je to bitno za ovu našu priču? Pa za ovu našu priču je to bitno zato što mi danas živimo u vremenima i kod nas se posebno, znači u ovom novim vremenima se posebno ističe i predstavlja ta takozvana dvopolnost ili, ako hoćete, bespolnost. Pa to sad imamo u školama roditelja 1, roditelja 2, imamo sad ove famoze transgendere, sad se traži, znači, venčanje za njih i tako dalje. Pazi, imaš sad toalet X, znači muški, ženski, da. X, gde odiš tamo. Hoću da kažem da, znači, oni koji nameću nam sad tu agendu su definitivno obožavaoci Bafometa, sad nebitno kako ćemo ih zvati, sektaši, satanisti, to je sad u ovom trenutku nebitno. Šta je dalje bitno, da se opet vratimo na ta tri simbola, znači imamo simbol obrnutog krsta u maču, imamo simbol Levetana pod nevanje nogama, imamo Templara. Pošto se u nekim učenjima uzima, znači da su Templari se klanjali Bafometu, znači da bi simbol bio Bafomet, Bafomet je uvijek bio u krugu. Znači Bafomet u krugu je potpuni simbol. Od svih tih simbola što smo rekli, znači imamo Templara ili Bafometa na onom žiru, imamo znači levijatanski simbol, imamo obrnuti krst, falio nam je krug. Taj krug je sproveden u toj noći, ritualnoj noći, sproveden na nivou tog famoznog kola. Ono što mi moramo, što ste i vi negde rekli, da naglasimo, nije ovo napad na kolo, ovo je odbrana kola. Kolo je nama u genima, kolo je ono što je srpsko, kolo je ono što je naše, kolo je solarni simbol, znači simbol sunca. Srbi su civilizacija sunca, ne postoji, pripremajući za ovaj razgovor, razgovarao sam sa etnolozima, razgovarao sam sa ljudima koji se, i sa ljudima koji se bave ezoterijom, ljudima koji se bave energijom, svi se slažu u jednoj stvari. Znači, svi rituali u Srba se izvode isključivo po suncu i po danu. Mi nismo lunarna civilizacija, znači mi ništa ne radimo noću. Znači, ljudi, shvatite, ovo kolo je čisto antisrpsko kolo. Nema veze što je Moravac, nema veze kako se zove, što to nama sve deluje, to je naše, što će neko da kaže ovo što ste vi rekli, pa mi smo igrali na slavi noću. Ma to je u redu. Ti si igrao na nečemu što je trajalo, proslava je trajala duboko u noć. I nisi izašao do spomenika da to igraš. I nisi izašao da igraš oko spomenika. Ali ovo je nešto drugo. Ti si tačno uveče po noći došao, i to baš na taj 20. mart, došao da igraš oko spomenika. U našoj tradiciji bi se reklo, jedino ko igra oko spomenika, to su veštičarenje, igraju veštičarenje. Izvini, da dodam samo, ti imaš, na primer, zanimljive su te uvek kroz legende koje mnogo govore o prošlosti, jer kroz legende se provlači u stvari prošlost, pa ako nekad, ja pamtim kad sam išao na selu, pa kada ono uveče, znaš, počinje da se pričaju priče, znaš, uvek ima neko priča, neku priču o vukodlacima i vampirima, jel tako, to je isto deo neke tradicije, onda vrlo često kažeš, a onda su oni, kaže, igrali kolo na groblju, razumeš, na primer za te veštice ili za te, znači, ono što je narod smatrao sad kao najgoru stvar da prikaže, da uplaši nekog, to je igranje kola na groblju. Ali samo, izvini, da objasnim našim gledaocima, pošto ja i ti takođe, mi se zove, neko možda pomisli da mi napravimo tako ovaj program što nam pade na pamet, pa pričamo, ali svakako da se za taj program i pripremimo. Kada je bila ona prvi program u kojoj je bila simbolika, onda sam ja, što bi evo preporučio našim gledaocima, znači otišao sam na Google search ili istraživač Google i napisao levijanski krst slike. I onda kad klikneš na to, znači izađe ti slika levijanskog krsta, i se tako kaže, levitijanski ili levijanski, levijatanski krst, i sada ja gledam taj krst i gledam ovaj krst koji je na jajetu i žiru, oni su po meni, kad sam ih ja gledao, nemoj da mi protivrečiš, potpuno isti. Potpuno isti. I onda sada odem opet na taj Google, pa sad vidim šta je levitijanski krst, i on je svuda obeležen kao simbol demona ili satanista. Nema on drugo značenje. Da ja ne bi izleteo, kako bi rekao, sa tom tvrdnjom,
A sa tom tvrdnjom je već, da kažem, i pre nas izašao Dragan Jovanović, nekadašnji urednik NIN-a, koji je čak obrazložio da je namerno taj krst stavljen na žir i objasnio zašto. I on je objašnjavao da je satanistički, ali šta sam ja uradio? Iz poštovanja prema gledaocima, ja sam se konsultovao sa sveštenikom, koji mi je prijatelj. Ja sam njemu rekao, izvini, da li je moguće da mi na spomeniku imamo satanistički krst i satanistički simbol. Ja sam ga to pitao i onda je on meni rekao, nisi ti u pravu, nemoj to da pričaš o tome, zato što je taj krst uzet iz Studenice. To je studenički krst, nije to taj. To je on meni rekao. I onda ja nisam pominjao to u programu, zato što ajde da ne izletim, da, što bi se reklo, da ne lupim, da kažem za taj krst da je satanistički, a da u stvari studenički. Ali ovo što ti meni sad objašnjavaš, da je u stvari, što bi rekli mi, beogradski, to je studenički krst koji je na Kvarno u stvari promenjen da pređe u satanistički, ako sam razumeo tvoju teoriju. Da, to je, da, ne, razumeo si potpuno, ne, nije stvar u teoriji. Ajmo dalje, šta je još problem? Znači, pored toga što Srbi ne rade te noćne rituale, sad će neko da kaže, ne znam, rituali koji idu, ne znam, za Božić, za ovo, za ono, noćni, ma da, ali to su rituali koji su ti kasnije doneseni sa hrišćanstvom i koji definitivno nemaju ništa da se ne radi na grobljima, ništa se ne radi, znači, kod spomenika i tako dalje. Ono što još hoću da napomenem, to je, nisu samo na pasijim grobljima igrali kola. Kolo se igralo, pa evo sad imate u jednom loše urađenom filmu, ja bih čak rekao i antisrpskom, ali to sad nije bitno, neka bude politički korektnom filmu, znači, gde imate da Srbi igraju kolo dok ih ovi kolju. Znači, i tu je iskorišten motiv kola. Ono što se zna, isto tako su, kako se zove, ustaše na tim stratištima terale ljudi da igraju kolo. Znači, svi oni koji su se bavili negativnom energijom, znači, prizivanjima negativne energije, su znali magijski ritual tog kola. Kolo, znači, treba da bude kod Srba, je kolo, otvoren je energetski levak u kome se, znači, prikuplja pozitivna energija, da se širi pozitivna energija između onih koji igraju. Ono što i vi znate, to je u ljudski organizam imate mikrostruje, odličan provodilac struje je voda, jel tako? Imamo, znači, kada se drže za ruke, jednostavno na tom mikronivou svi u kolu su povezani, opet puneći se pozitivnom energijom i hraneći se pozitivnom energijom i šireći pozitivnu energiju, znači, ali ne nikada na mestu, ritualnom mestu i mestu koje nije predviđeno za to. Ono što je dalje jako opasno, to je nemojte nasedati, sada su pokreti neki kolom do slobode i tako dalje i tako dalje. Neprijatelji žele da ono što je srpsko najsvetije, da nam jednostavno razore, da nam to predstave kao nešto, kao što nam uzimaju i hoće da uzmu vinču, tako hoće da nam uzmu kolo, i sad će kolo da bude takozvani simbol slobode ili ne znam čega. Ne, neće, ne može i ne smemo da ga damo. Kolo jeste ono što ste rekli, neka se ljudi vesele, neka se igrali, zna se gde se kolo igra, zna se u koje se svrhe igra, ne može se igra, to je pitanje elementarnog vaspitanja, nevaspitano je igrati oko spomenika, nevaspitano je to raditi noću. Na stranu da su ljudi zavedeni, da nisu znali ono sve što sad znači, i pritom, jako bitna stvar, to je bila Todorova subota. A Todor je jedno od tih, da kako kažemo, starih božanstva ili tih mitskih bića, još i stare religije. Nije ovo spomenik, odnosno ovaj dan je bio posvećen Teodoru Tironu, ali to nije isto kao ovaj stari Todor, ali vrlo bitna stvar. Todor je predvodio armiju bića koja su išla po predanju, predvodio armiju mitskih bića koja su išla sa njim i koji su izlazili, dolazili noću, to su bili konjenici koji su bili potpuno spojeni sa konjem, znači ne kao kentauri napred, nego bukvalno izrasli iz sedla konja i koji su bili bez lice, koji su gazili, uništavali sve pred sobom. Ovde se neko zeza i pokuše, koliko sam razumio i od ovih ezoteričara, pokuše bio i da se oni prizovu da dođu, da izađu kao ta strašna mitska bića.
ljudi, shvatite, nije dobro to što se radi. Srbija je napadnuta sa svih strana, otrovani smo, truju nas svaki dan, truju nas i mentalno i fizički. Ali ako mi još sami idemo i ulazimo u kola koja prizivaju te negativne duhove, koja se klanjaju germanskim i nordijskim i nekim drugim božanstvima, nije ni vreme ni mesto da pričamo i mnogo smo sada ispričali da bi dodali koje sve sile se još bore na teritoriji Srbije. Ja znam da to deluje u najmanju ruku čudno, glupo, bez veze, ali svako ko je živeo ceo život u ovom gradu, reći vam da više se ne osjeća ista energija u ovom gradu danas kao što se osjećala pre 5, pre 10, pre 20 godina. I sada kada izađete, vi se osjetite umorno kada prođete gradom, vi se osjetite slomljeno, znači prosto nisu oni slučajno nama postigli svo drveće i ne seče se slučajno drveće po gradu, ogoljava se grad, znači samim tim, jer i drveće je živo i drveće je jako bitno, što za zdravi život, tako isto i za zdravu energiju od koje svi mi živimo, ali tako i koja nas pokreće, kad čovjek ostavimo bez energije, umiremo. Znači, još jednom, nismo protiv kola, nije ovo protiv organizatora, niti protiv onih ljudi koji su bili tamo, ne. Ja iskreno verujem da je nekoliko njih znalo i uradilo ritual, pokrenulo taj ritual, ovi ostali su, bel tako, to je ona psihologija mase, jednostavno kad jedan krene, krenu ostali u tome, ali zato smo tu da upozorimo. I ono što ste vi na početku rekli, što je meni jako interesantno od svega, pričalo se najviše o kolu, pričalo se o takozvanom COVID kolu, što je opet licemerno i bezobrazno stavljati kolu u takav kontekst. I namerno je skrenuto sa upravo ovoga, jer, kako su mi rekli, to isto veče ljudi koji se bave ezoterijom, rekli su, ritual nisu izveli do kraja, morat će da ga ponove. Znači, očekujte da će ponovo biti igrano kolo oko spomenika, ali shvatite, ne učestvujte u tome, kolo, što vi kažete, u redu da se igra kolo, pobjedničko kolo, ajde da se igra na trgu, hajde se igra, ne znam, bilo gde, ali ne može se igrati na spomeniku, ne može se igrati noću, ne može se igrati na tim mestima gde to nije primereno, gde nije svojstveno ovome narodu. Znači, razmislite dobro koji se božanstvima klanjate. Ja bih samo rekao da se pohvalim da mi je na jednom portalu Borba za veru skoro izašao tekst, ali su mi promenili sasvim u redu zadnji deo da sam bio previše, da kažem, malo vulgaran za tako neki sajt. Ali bi ja rekao još jednu misao na kraju. Šta nam pokazuje ovo COVID kolo, a i šta nam pokazuje ovo osveštavanje spomenika u Rusiji? Prvo, ja da odmah kažem da ne znam gde ti pripadaš, ali ja definitivno baš ne pripadam u neke rusofile, iako volim Rusiju i dobar deo mi je i familije zbog toga završio na Golom otoku, ali lično nemam neko, da iskreno kažem, preterano baš uzvišeno mišljenje o predsedniku Putinu. Mislim da ima elemenata mnogo i da se on kritikuje, a posebno za patrijarha Kirila, za koga opet smatram da i nije najsrećnije da je on patrijarh u Rusiji. Ali opet, kad gledaš ovo osveštavanje kod Rusa, kako je izgledalo? I kako je izgledao taj ceo događaj veličanstveno i dostojanstveno. I kada pogledaš ovu seansu koja je bila u noći punog meseca, i kad pogledaš ovo kolo COVID, onda možeš da zaključiš da su Rusi, šta god ti mislio o predsjedniku Putinu ili o Kirilu, pazi, jedna ozbiljna, ozbiljna i velika država sa razvijenim institucijama, sa razvijenim protokolom, i da imaju jednu jaku, što ovi kažu, kako se to kaže, država, kako beše izraz sada, duboka država koja zna šta se radi i kako se radi. E sada ovde je žalost po meni da na ove stvari nije uopšte, šta sad u nekoj državi, koje su osnove neke države, osnove je valjda akademija nauka, crkva i valjda na kraju i ta vlada. I ovde imamo, kad se pravio taj spomenik,
ta Akademija nauka, koja je tu valjda prva da kaže, e, pravimo spomenik, po meni, da je neka država, ona treba da pita Akademiju nauka i da kaže, slušajte, mi ovde hoćemo spomenik, kažite vam mi kome spomenik i kaka. Jer to su ljudi koji to treba da odluče. S druge strane, imamo drugu snagu, jel tako, Srpsku pravoslavnu crkvu, koja treba da nam čuva pravoslavlje i da čuva tradiciju. Gde su oni i jedni i drugi da se jave, da progovore, zašto nas dvojica treba da objašnjavamo da se kolo ne igra u sred posta i u sred noći, gde su ovi iz crkve da to kažu? Zašto ja i ti trebamo da objašnjavamo da takav spomenik na tom mestu, da mu nije mesto, gde je to Akademija nauka? Znači, možemo da zaključimo da je ovo kolo i ovaj spomenik između ostalog i posledica toga da smo mi pukli totalno kao društvo i kao država. Mislim se da razmislite dobro još jednom za kraj, gde ćete igrati to kolo, kome ćete to kolo posvećivati, jer pazite se vrlo dobro na koju stranu stajete sada, što bi rekli, onome kako stanete sada, takvi ćete biti do vijek.